Poštovani gledalci, kako ono ja kažem, evo mene opet na kanalu regionalne karton televizije. Naravno, nisam se odljutio. Ja sam još uvijek ljuta. Vidite li ovo? Pojavi se još jedna spodoba na TV-u. I sad, rasprava oko tog pasuša. Kaže, neke zemlje ne primaju tebe, osobu X, da putuješ zato što si ti primio vakcinu od onog proizvođača. Sad ja odem, na primjer, u Deichmann, kupim čizme koje su 3000 dinara ili ti 30 evra ili ti 60 konvertibilni maraka. Pa neće da me puste u autobus zato što sam siromašna. Moram da kupim Pradu. Da sam muško, moram da kupim Pačoti. Mislim, šalim se. Ali, i sad, meni je najodvratnije i najsmješnije i najgroznije kad ja stanem tako ispred mog TV-a koji je na podu. Takav je TV. I ja onako stanem, raskrčim se i gledam ja u tu njusku. Ta njuska priča ovako. Pa, znate, pa mislim, kako da vam kažem, ali mi ćemo to proveriti, pa mi ne znamo da li će to tako biti, pa... Halo, bre, šefce, šta je tebi? Pa ja ću bre u šumu da se ocam. Da, da. Ma otiću u drugu državu, bre, idem u Grčku na more. Selim se u Grčku. Mislim, na šta to liči? Na šta to liči? Kaže, zahvalili se ovi čungalunge, tako ja njih zovem. Ne znam koje ono zemlji, dvije zemlje u pitanju. Mi i još jedna. Sjetit ću se koja. Što smo pristali da budemo pokusni kunići. E, shvatate vi o čemu se ovdje radi? I sad pazim. Kaže doktor Nestorović, kaže, nikako ne smijete da primite vakcinu od AstraZeneca. 6 zemalja je to odbilo. Ja u batek. Ona moja drugarica što sam mu pričala, ona i njen muž primili te vakcine. I sad, šta čovjek da kaže na to? A sad da se vratim na te youtubere koje sam ja slušala unazad, oho mjeseci. Provejavalo se to neke njuške i kao gosti. I neki koji su otvorili kanale, odjednom ih i nema. A, vjerujte mi, sad od svih tih koji su se tako motali, pričali, borili, ostalo 3-4 osobe koje su zaista pravi novinari i pravi ljudi i koji znaju da analiziraju tu situaciju i zovu i prave goste. I sad vidim da se nešto dešava, ali ne mogu da odgonetnem, ne znam šta je, jer ja ljude ne poznajem, ne družim se s njima, nemam njihove telefone, pa da ih pozovem, kažem, halo, jeste živi ljudi. Ti ljudi su podržavali nas, male ljude, male preduzetnike, malinare, ove što proizvode voće, povrće, krompir, luk, paradajz. Šta će nama paradajz iz Albanije, Bog te vidio? Propada, propada tone i tone našeg paradajza. Ali vidite što je interesantno. Kad sam si ja javila jednu emisiju, tu internet varijantu, to je taj live i zoom i šta ja znam. Poslije se javio neki lik iz Italije, naš čovjek koji živi u Italiji. Ja samo što sam rekla najnormalnije, pa evo ajde da proizvodimo lupom neke cekere, torbe, pa da napišemo Made in Serbia i tako nešto, nije bitno. A on tamo kaže, vidi ove, kaže, što bi se ona kao odmah tu utrpavala. Ni
nisam ja htjela da reagujem. Ali zbog tog čovjeka nikad se više nisam ni javila. Zašto? Zato što sam mislila da će on možda poslije stalno da se javlja, a da će ovom čovjeku koji je vlasnik kanala da bude neprijatno. Ja sam prestala se javljati. I sad mene evo gledate, koji iznosi svoje mišljenje. Ja nikog ne vređam. Ali imam pravo da se i naljutim. Na šta to liči? Pisali su i meni po kanalu koje kakve stvari. Neke sam obrisala. Prvo sam rekla da neću da brišem, ali to je toliko bilo ogavno, da to prosto mene bilo sramota, to stoji. Počeli bre ljudi da me zovu. Kažu, jeli majke, šta je ovo? I zato vam kažem. Halo ljudi, mislim, možete vi da vam se lupam, evo, svidi neka emisija ili video zapis o, eto ja sam snimala, prepričavala sam neki dječji film. Ko se tu našo? Izvinite. Moja se rođaka našla. U jednom segmentu u tom filmu. I zove ona mene. Kaže, izvini, je li ovo meni posvećeno? I ja se prosula od smijeha. I ja kažem, izvini, a ko je tebe zvao? Ono kao, zezamo se. Mislim, hoću da vam kažem, u svakom tom videoklipu, emisiji ili kako već ko zove, svako može se pronaći. Šta bi ja sad trebalo da kažem? Ja sam kao iz Bosne i sad, tu neki likovi pričaju kako u Beogradu dolaze ovi i oni, pa kako će da im rade ovo i ono. I što sad ja trebam tu da se osjećam kroz tu priču? Ma boli me briga, ja nemam ništa sa tim ljudima. Ja sam ja. I samo ja. Individua, ličnost, persona. Šta ja imam sa nekim nešto? Ali čim ti reaguješ, to nešto nije u redu. Znači, smrdi bajo. Ipak ljudi, pitajte se, jeste vi dobro? Ja razumijem da vi hoćete da vladate i sve to u redu. Mislim, kao što imate preduzeću neku direktora. Ama kad imaš direktora u firmi i on hoće da uđe u drugi mandat, čekaj zemlječe da vidimo mi šta si ti toj firmi uradio. Je li ta firma napredovala? Ili je skrahirala, bankrotirala? Ama imate vi oni, znate oni ljudi što mede i šećere, kako kažu stare babe, oni to tako lipo pakuju, da ti stvarno misliš kako ti super živiš. A kad dođeš po platu ono shift lista što su nekad zvali, tebi odbili ovo, pa ti odbili ono, ti na kraju nema što da primiš. E to je to. Ali, iskreno vam kažem, ljudi ne razmišljaju u tom pravcu. Ljudi su obezglavljeni. Obezglavljeni. Ali ja, pošto sam vam rekla da sam imala sasvim drugo nešto u planu, da pričam. Pa ako vi se kao građani tako ponašate, da vama neko na televiziji izađe i naredi nešto, sad ću ja da se foliram, pa ću ja početi da vam naređujem. Šta ćete vi sad da radite? Pa da vidimo mi koga ćete vi slušati. Možemo i tako da gledamo. Sad ja sljedeći klip i kažem, ustaj vojsko u 6 sati ujutro da ste ustali. Pospremili svoje krevete, usisali svoje stanove, oprali svoje suđe, oprali sve iza sebe, uredno stan ostavili i izašli, a ne u stanovima kod vam je atomska pala. Ali zato znate šta komšija radi. To ne može da vam promakne nikako. Vi ste tu, na prozoru pirite, gledate šta komšija nosi u torbi. Ako nema ništa u torbi, znači nema para. Ako mu je nabuđena torba, ovaj mine Miki mlatilo, ovo je. A znate vi koji je u njih fazon? Kaže, jesi to ti ušao u neku lovu? Pazi, izraz. Jesi ušao u neku lovu? A najšišće mi kad mi upadnu na posao i kaže, o, imaš posla, super. Ja sam se posuđala tako s jednom, ima tome 2-3 godine, ženom. Ona je, znate, prodavala onaj Avon, ako se neko sjeća, onu kozmetiku preko onog kataloga. Razbolio se njoj sin, baš onako puno je se razbolio. Ja sam
ne samo ja, nego par nas tu žena, majke mi uzimali iz tog kataloga te neke kremice za ruke, nešto, eto da ona zaradi neki dinar, da ona ima nešto. Da ima žena, bolesni sin, odrasla osoba, razbolio se, iznenada i tako. Ali ta žena je toliko bila bezobrazna. Neću da je kažem, ime nije u redu. Ona je nas spopadala i spopadala stalno, bukvalno počela da nas psihički zlostavlja. U fazonu da mi samo kupujemo od nje i nigdje ništa drugo. I sad jedna djevojka tu u blizini počela ona i da se pravda. Kao, jo, majke mi, nemam para, evo. Kaže, da vidim kako nemaš para. Malta ne dovela ženu da otvori ona njoj novčanik. E, kad je došla do mene, ulazi ona meni na vrata. Kaže, ja, pa ti nemaš posla. Kad sam ja skočila, kad sam ja rekla, marš napolje. Ajde, marš. Izlazi. Smradu jedan, đubre jedno žensko. 10 godina ti ulaziš na ova vrata. 10 godina uzimaš dinar iz moje ruke. Kako bi mi tanjir supe donijela? Ne bi mi donijela, o tome se radi. Ali znaš da uzmeš par iz moje ruke. A ona meni kaže, šta ti je, Marko, mršu iz rodnje mi, izlazi đubre jedno smrdljivo žensko. I ja nju istjeram. I naravno, ne da sam bila ljuta, pušila sam se. I sad, izađem ja na ulicu i kažem ovima, nemojte se sekirati, neće više dolaziti. Kao što više nikad nije ni došla. Ali to sam ispričala samo iz razloga što ti je bezobrazluk. Što ti je vođenje računa šta ko drugi radi. Šta tebe briga šta ko drugi radi. Vodi računa o svom životu. Ja se svima vama obraćam. Vodite računa o sebi. Pustite vi šta ko radi drugi. Kad povedete računa o sebi, pa vi toliko imate svi problema u svom životu, bre, da nemaš vremena za drugoga. Ne, interesujete, je li neko primio vaskinu? Ma gledaj ti da primiš ti svaki dan ako hoćeš. Ajde, doviđenje.